to, on se izjasnio, su oni drugari ovde i malo mi je bilo to bez veze da ta bleve tako realno. Pa nije providna, nije bila providna, onako mislim da je narančaste boja koliko se sećam. Lepo je izgledalo, dobro, ona je generalno lepo izgleda. I ovde je stajala i onda sam ja gledao jer sam htio da uzmem taj argument šta li je ta tetovaža, da živo me zanimalo, da li možda podsjeća na nešto, da li je ovo, ja sam pomno pratio, nemo, kao da neki gušter ili neki... Gmizavac! Ma nešto u letu, neko ovako kreće ovako, ali sam pokušao da izanaliziram, ne bi li uvatio neku foru da me asocira na neku njenu prošlost. Eto, to je to. A ti si se ovo prošlo, neki detaljima koje je pričao. Ima materijal da rokam po njoj. A da li ovdje Mira malo ljubomoriš ili se meni čini? Ne, meni samo to... Ne, nije. Ne. Pričale smo onako nešto. Htio sam da uzem oružje protiv nje, da je malo ovaj... Baš Mionu zanima što je Lakić komentarisao, pa kaže Anili, ko će da kaže Janjušu. Ne, meni samo jednostavno nisu drugari. Ne znam, ja bih se uvredila da moja drugarica gleda u mog dečka da zagleda što on ima tetovirano. Mene bi to povredilo, iskreno. Realno. A ne, mi ovde kao nemam oči pa ne zagledamo u dupetak. A dobro, ti si oženjen čovek, zanima te njena tetovaža. Pa tako da ne vidim ovde kad je providno sve i nešto se vidi. Nazire se nešto. Ne, izvinite, pogleda se mi ovo. Usudite me, naravite. Aneli! Ma dobro, ima pravo da gleda u moje dupe. Mnogi gledaju ovde u moje dupe, kao što sam rekla. Tako da, haljinu sam imala preljepu tu noć, malo jes bila providna. Nije sad ništa strašno. Mi smo to nešto komentarisale možda prije pa smo se nadovezale. Nije ništa bilo da mi ona ljubomoriše ili ne. Dobro, ja pitam. Da. Hoćeš da nam otkriješ šta se... Kaka je to tetovaža? Iskreno, Ivana i ja sam zaboravila. Znaš kaj je to bilo? Zaboravila si tvoja životinja. Ne gledam baš puno puta u svoje dupe, ali mislim neku cvijeće, tako nešto ima. Zaboravila sam koja je životinja, da je leopard. Nije životinja, neki cetići su u pitanju, ali ne znam tačno koji. Dobro, hvala. Janjuše, koji je cvetić? Jorgovan, ruzmarin? Što se tiče, ima pravo naravno svak da komentariše nekoga. Ja nisam u vezi ovde, niti bilo šta, da ja zameram bilo šta ovako, pogotovo ne ovo. Kao prvo, Aneli, kao Aneli, svaki muškarac bi... Saneli bio. Da li u vezi, da li u nekoj drugoj, ma svaki muškarac bi. Završena priča. Ajde, evo, pošto neko sa Aneli je jako atraktivna djevojka i seksipilna i privlačna. Ima pravo da je komentariše, ja sa njom nisam, nije mi ona žena i sada dođem ja kao što s ti njoj rekao, što ona ima pogotovo za takve... Ajde, ja sam žena, što ne bi neko prokomentarišo, što neko mislim. E, tad bi već bilo tumač. Da, tad stvarno nije to baš i normalno da si u vezi i prikladno sa nekim, sa kim si da kažeš u dobrim odnosima i mislim da ima dosta drugih muškaraca ovde koji bi... Da kažeš, vide da sam sa njom u bliskim odnosima, da kažeš ono, ali njima to ne bi naravno predstavljalo prednost kada bi ona htjela da oni da budu sa njom. Dobro, znajući Lakića i sa farme, ne odoli on tetovaža? Pa, ma ja ga razumijem, čovječe, ja bi isto gledao i ona. Eto, iskreno ti kažem. To su bile drugarice. Šta? To važu. Meni je ona isto lepo. Šta? A dobro, videli smo sve. Slobe lamba, niko. Šta ima viće ovdje? To je neko od cvijeće koliko sam ja mogao da vidim. Tiger, bogat. Gdje si ti vidio? I liska jedna. A gdje si vidio? Imaš tu od mene. Ja sam čuo, pa evo ti liska na lijevoj. Zgodna žena, naravno da ćemo da primetimo. To je drugo, na guzici ovdje. Janjuše, jel ti znaš šta je istetovirano? Ne znam, evo sad baš pokušavamo da dešifrujemo. Ima neku lisku na lijevom guzu, a gore poviše guzica ima neko cvijeće koje se prostire od kuka do kuka. Koje je to cvijeće? Ne znam, pošto su njene tetovaže jedno od najgorih koje sam ikada vidio u životu. Kunem ti se ko da su je tetovirali nogama, Ivana. Ne znam šta je radila i ko je tetovirao, ali ovo što prije mora prepraviti. Izgleda ako Željana sa Jezdove kose, to ti je naselje u Prijepolju preko puta mog. Gore su uglavnom batalaki žive. Pozdrav za batalaki.
Hvala ti, Janjuše. Ima tako tetovaži ko bata, kao djevojke Batalaki Jezdova Kosta se zove to mesto gore. Ima ih oko 150 i jako dobrim odnosima smo i prave lonce, proizvode ono za džem, one prodaju, tako idu. Znači, generalno lijepo živimo, svi složni smo. E, gore ima par djevojaka sa takvim tetovažama. Pa vidim, baš ti smetaju te loše. Ne smetaju mi, daleko bilo, samo kažem. Imam i ja par takvih, ali ne baš kao ona svaku. Okej. Jer ima neko komentar neki? Aj, Bojanu da čujemo. Pozdrav za Batalaki. Pozdrav za Duleta i Saleta. Šta je pitanje? Ja ne znam više. Nema pitanja, imamo klip. Video materijal. A za koga? Delagić komentariše tetovažu i raspituje se. Pa nemam pojma i ja sam negdje da kada sam... I mi ona to priča, Aneli. E, znaš kako, ja sam mislio je u nekom navratu ovdje. Ajde bre, ti jebote. Ko? Čovječka, pa govoriš njimi dobro, majke mi. Ja sam mislio negdje, tu kad smo se susreli, kada su baš kritično urađene. Baš onako neko ko je radio, Bože sačuvaj. Mora da je vežba na njoj. Pa ne znam, ja tu malo vidim neku ljubomoru, Mijone, iskreno. Aha. Ne znam što, jer tako komentarice na taj način vidi se tu malo neka ljubomora. Da je tu, tu nekom, ne mogu reći ni prijateljskom, ako je ljubomorna, vidi se tu malo, iskreno moram biti. Malo, nigdje da, veze Ivana ovo ona sad priča, samo da bi ona aj Mijonu ponizila Mijonu? Da, nigdje veze. Ja sam prema okej odnosima, šta je problem, ne razumijem. Baš bi to ona meni pričala šta je on gledao u moju zadnicu, zato što je ona ljubomorna. Eto, nigdje veze. Ne znam što bi... Nema logike. Ne znam što bi komentarisala onda to. Zato što su Lakić i Janjuš drugari, meni bi smešalo da moja drugarica gleda u mog drugarica. A ne znam koji su to drugari. Naziva se, kaže, svoja drugarica sad gleda... Ti si tu njega ošpljuvala zbog Janjuša. Ti si bila u pozoru da je on loš drug Janjuš. Tako je, baš to. A ne znam kakvi su to oni drugari. Apsolutno. Eto, op, ovo je Moša. Ajde idemo na sljedeći klip. Hvala Bojana. Za zdrave kosti i vitalne zglobove. K2D3 Viva, izvolite dalje.